udarate džak, evo dve najčešće greške koje se dešavaju pri udaranju ispod. Prva greška je da stojiš ispred džaka i udaraš u nedogled. To nije realno, jer je borba živa stvar i trebaš da se krećeš oko džaka i onda da ga udaraš. To znači kretanje oko džaka. Budi uvek na korak od. Izmeri distancu da si na korak od džaka, tako da kad priđeš s udarcem, prilaziš korakom. Bilo kojim udarcem ili kombinacijom. Druga greška je da spuštaš ruke dok radiš udarce na džaku. To nije dobro. Jeste da te džak neće povrediti, ali protivnik u sparingu možda i hoće. Zato, bez obzira što te džak neće udariti, drži drugu ruku, onu s kojom ne udaraš gore. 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 Primeni ove dve metode i mnogo ćeš bolje raditi.